Sloboda medija je nešto za što se tek treba boriti i za što se uvek treba boriti, a ne uzimati zdravo za gotovo da će u bilo kom trenutku da sloboda medija bude nešto što je dato i što je završeno. Cenzura u medijima je apsolutno prisutna, najviše mislim u vidu autocenzure i tu je najveći problem kada mediji sami znaju šta smeju, a šta ne smeju da objave. Dakle, ne sme biti onoga što ne smeš da objaviš. Ono što mediji stalno treba da rade, to je da vrše kontrolu onih ljudi koji su na vlasti, odnosno da na neki način zaista budu ono što je njihova glavna funkcija, onaj pas čuvar. Odgovornost novinara je pre svega prema građanima i prema javnosti. Odgovornost novinara mora da bude da informiše na onaj način da građani znaju, između ostalog, ko su ljudi koji vode ovu državu, ko su ljudi koji odlučuju o našim životima i koji vode politiku u ovoj zemlji. Upravo je potrebno da se što više govori o onim stvarima koji ljudi koji vode ovu državu žele da sakriju. Dakle, to je ono što je definicija novinarstva. Dakle, nije ono što nam se plasira, već ono što neko od nas želi da sakrije. Ono što je apsolutno nedopustivo to je da ljudi na pozicijama tolerišu bilo kakve vrste pritisaka na medije. Međutim, nažalost, glavni pritisci kod nas upravo dolaze sa pozicija vlasti, sa pozicija ljudi o kojima pišemo. Mediji u Srbiji srljaju u bespovrat. Nažalost, mislim da dolazimo do toga da vraćamo se na jedan period iz 90-ih gde je bilo jasno opredeljeno zapravo i čitava medijska scena bila jasno opredeljena na jednu ili drugu stranu. Ja se nadam da do toga neće doći, ali sve više ka tome zaista idemo, da postoje nepodobni i podobni mediji, da se različiti mediji prozivaju, da imamo premijerku koja izađe i navede 5 medija koje po njoj daju negativni kliping. Ja ne znam šta znači negativni kliping i kako to uopšte može da bude, kako mediji mogu da imaju pozitivan ili negativan stav.